Mislim da će zaista biti zapaženo i ja opet kažem, volela bi da se nadmaši sve ono što se dešavalo u Zadruzi 1, a verujem da hoće, jer ozbiljna ekipa, ozbiljni ljudi, ne ozbiljni odijali. Kako onda priča kada uzmeš potvrđene učesnike u obzir na kakve priče ti aludiraš i kakve bi priče bile realne da se realizuju u samom realitiju, da li zapravo, pošto plan nikakav ne postoji, ali ko ti je onako poprilično zanimljiv i možda ko ima potencijal da napravi neku dobru priču? Pa mislim, ne znam ljude koji nisu poznati toliko. Najveći fokus je na ljude koji su već bili u reality. To su ljudi koji već imaju priču. Tako da verujem da će ta njihova priča da se nastavi. Da li je to Miljana, Luna i njena porodica, ako je to istina da ulazi i njen brat i otac. Da li je to Aleksandra, da ne pogrešim prezime. Opet ako je zaista tačno da i ona ulazi. Tako da to su već neke priče koje postoje. Sad će tamo samo da se dodaju i da... Mislim da će više biti tu neki sukob mišljenja. Da će dolaziti najviše do takvog problema. Da će... To su već neke ekipe i da će te ekipe najviše ratovati. To neko ko je zamišljao u ovom momentu, ali opet nikad se ne zna šta može sve se desiti. Bilo je pitanje šta mislimo o Miljani i njenom ulasku. Ne, bilo je takođe da kopiraš jednu pevačicu. E, da, da. To je bilo. Pa, mislim, ja nisam to komentarisala, zato što mislim da nema potrebe da ja komentarišem, opet ja Jelenu izuzetno poštujem i šta god da je rekla, to je njeno mišljenje, ima pravo na to. Opet mislim da mogu da demantujem to da ja nju kopiram, naravno da mi se dopada njen stil, ali što se tiče performansa na nastupu, ja imam pravo da imam svoje igračice, jer ja sam 9 godina završavala baletsku školu, znači ne neki studio, nego isključivo baletsku školu, klasičan balet i mislim da se podrazumeva da ja to iskoristim u ovom poslu. Čini mi se da negde diplomatski odgovaraš o pitanju koje se tiču svakako toga što predstoji, negde generalno toga što se desilo. Da li to